I pozdrav svim ljudi, dobrodošli u onaj klipa, danas ću mirati Black Mesa i ovaj chapter se zove On The Rail. Dakle, danas ćemo biti na širima, kako i samo ime chaptera kaže, to jest vozat ćemo se ovim ovdje vozilom. I ovo je, znači, sad će da idemo na put koji će nas dovesti do te rakete koju treba da lansiramo, ali to se neće baš tako brzo desiti, jer ima da prođemo kroz sve i svašta ovdje. Da, on rail, i da, opet sam rekao on the rail. Uglavnom imamo ovdje neke zombije, jednog zombija, nebitno. Dobro, ovdje se nemamo ništa, on će se voziti. I da, tu će biti više puteva, koje ću moći da izaberem, dobro, za sada ne, ali polako. Bićemo tu, samo da imamo, ima ovdje ovaj banak, ali moram paziti da mene slučajno ne poliže svojim jezikom. Dobro, njega sam izbjegao. Inače ovo brže od ovoga ne može, ali i ne mora, mislim. Moram paziti da bi spana kad ide ovako gore. Ništa, sad idemo pravo. I sad će da bude, če da imamo. Da li će tu neki mazni manci da budu, evo. Sada treba da za, ček, mora da zaustavimo oma, jesu vatignuti. Ajde bre, koliko tih jelta to je jebote. A pazi što mene napada, zato sam čučio. Da, ovo je savršena protekcija. E sad da su bili vojnici, to je bila totalno druga priča. Ovdje naravno ništa nemamo. Ništa kao je ovdje. Ok, onda bežimo tamo negde. Ne znam da li idem pravo ili ovamo. Ajde, kako biše, ovo treba da udarim ili šta? Ne mogu setim šta biše tu mora da idem. Da li ovdje ima neka fora, ne, to su, znači to... Nemam pojma kako to se... Ništa, onda ću ja da idem peške tamo, pošto i onako ne mora se paziti da me drne struja. Evo ga ovaj kurac, bar, ovaj bre... Kako se zove? To je bio bolskvit. To sam da kažem, bar. Banak li ovo od sranje. Inače, da, ono čudo s pivcima se zove Tentacles, baš da, baš mu nije neko kreativni ime, mislim, onda se setio da kad sam ono našao. Čekaj, gdje sam ja, odakle sam došao, nema pojma, ovo sam malo ko labirint. Zapravo setio se od ulici, evo ih ovi, da, hamo daj, setio se njih. A, evo ga ovaj, stao u životu, e sad, nije ono više nije. Ovdje imamo ova vrata, tu ima stepnica, ali tako da ona ide na dole. Imam tu i merdevine, da, ima tu sve i svašta. Opa, imamo i head crabove, a? E, tamo mora da, sad moram isključiti struju, čekaj, ovdje baš tako, da. Da bi ugurao kabel, pa ću posao opet uključiti struju, jer bit će potrebno. E da, ovaj head crab naravno ne može da pliva kao i svi ostali. A čekaj, koji će ovaj kabel ušli da uguram, evo te, ja sam skočio u vodu, ali nemam šta da uguram, to je problem. E sad, fora što ja izgleda treba da, a ne, nije. Ništa, onda se vraćam tamo, dakle sam i došao. Zapravo neću se vratim, evo našao sam ovaj kabel, sjetio sam se da zapravo imao vodi, to je to. Znači, nisam za džabe dolazio ovdje. Sad ja mogu opet da uključim struju da bi, jel te, prošao struju kroz kabel. Ali da, ipak ću se vratim. Sad mogu bi ja ovdje niz ove stepenice da idem. Da, da imam isto armor. Opa! Čak, ujebem ti! Tamo sam uzeo i me pljuno. Bemling mu. Sve vanzemaljsko. A ne, znaj. Da vidimo, sad će... Vortigon. Sad se spušta ovo. Inače ja bi mogu i da izađem odavde. Tamo da izrokam nekog Vortigon, to ovo ono. Jooo bre! Gle vidi. Što stalo vanje ova struje. Opa, evo ga i ovdje mi još. Ajde bre! Bam ti head crab, vidi ovdje letao jebate. Što ga neko jede onaj barnacle jebate. Vidi ovo. Igram ping pong s njima jebate. Ništa, ovo se sada spustilo, bilo je tamo gore, sad je dole. Ali ja moram da imam moje vozilo. Koje trenutno nema. I sad ću da se vratim. Evo. I
sad idemo tamo gde smo bili već, ali ne peške ovog puta. Ovog puta idemo na šinama. On re, da. Ja, čekaj, šta sad, zašto su ovo zaustavili? Da nije možda zbog ovog? Ne bi trebalo. Ja sam da... Možda su to automatski, zato što obično dođu sa, ono, tim vozilom tu, pa onda tamo spuštaju, ali ja sam to već unapred uradio. Da, to je automatski to tako namešteno. Čekaj, da će ovde beše da bude vojnika? Ne, mislim da će ovde bude tureta. E, onda... Onda možda bolje da se, da ja sad ovde idem po ovim delima, ne mogu sjetiti da su tu beše turete. Jeste, eno ga tamo, mogu da mu bacim ovde, samo se nadam da... Aha, evo, evo, kako me pogodi uopšte? To je dobra pitanja. Ništa, sad ovo ide ovde, nemamo tureta nijednog ovde. A tu je bre to sve vreme, da, to na istom je nivou. To da je bio taj turet i ovo da je moje vozilo. I ja, ovo ni, ovo je... Ja, ne, dole idi. Čekaj, sad ću da vidim kako ću da bacim granatu, ako uopšte uspem da preživim to gledanje. Tamo, pa dole idi bre, s sam pritisnuo. Da li puklo ovo što nekom, a? Ništa, ajde sad ću... Čekaj, okej, ajde uzmem shotgun lepo. Tako, jedan manje. Sad ću granaticu lepo da bacim i on će da pukne i jebim ga usta. Ajde, pukne. Tako je. Double kill. Ili, ne znam, ja sam ubio dva ili jedan turret, nema pojma. Ali... Ajde uzmem zapravo ovaj medkit kad već ima tu. E, tako, uzmem municiju. E! Ovo je, znači, trak da je vojska tu bila. Znači, to je njihov trak, ti turet. Što znači, da ja sam moram se pasio. Sam moram budem vrlo oprezan. I da, učitelj se nova mapa sam. E, evo to. Sam moram da pazim, čekaj, ja sam čučno, ali izgleda sam džabe čučno. I ko me sad to video, nemam pojma. Uuu, evo ko me video. Ali nije stigo da me pogleda, zato što sam brži od svetlosti. Iii, daš u kurac. E, sad sam gotovo. Ajde, ovamo da bacim granatu, negde. Bilo gde, tamo. Ajde, oni će sve tu da prođu. Oni tu uvek prolaze. Ali ne znam kome je pukao ta granata, to je problem. Ne znam da sam ušto ubio nekog. Dobro, sad sam definitivno sa municijom ovom, ali... Čekaj, tamo sam unutra bacio. Ne znam koliko njih izađe odatle. Ali... Ovog puta mi je bilo lakše nego prethodnih puta, tako da... Najverovatnije da sam... Da sam ubio nekog tamo. Mislim... Nisam baš 100% sigurno, ali da vidimo. Uzao sam SMG granatu, dobro. Dakle, ovdje imam još. Dobro. Čekaj da imam. Ja sam kutio ove unište, tu su... Valjda bili neke kutije, nekako. To tako stavio. Die frame, aha. Ne, ovdje nisam nikog ubio, nema ni traga od krvi, nima ničem. Ovdje nisam nikog ubio. Tu su oni. I sad ko zna koliko će se bore, e da, mogu bi još neku granatu, to kad tako i ovo bi bila idealna prilika, na primjer, za vojnike. Inače neću vortigante da ubijem, zato što su oni slabi, oni će da crknu, a čak i ako ne crknu, onda će mi bude lakše njih da ubijem nego vojnike. Evo, sad ću tamo da bacim granatu. On će da valjda priđe, oće, to je to. Pukla granata, lepo sam ga samleo. Inače, nikad nisam ovako dobro koristio granate kao sad. Aha, on pucao vortigante, mislio meni. Ma da, šta će mene puca, nisam ja toliko bitan kao... Ujebe! E, nemoj mi kaži da ste se udružili, ajde ne. Idi tamo njih puci. Nemoj mene, hoću da... E, stavaj. Sam uspio, jesam. Pogodio sam ga i ubio sam ga. Sad su daleko, bilo bi idealno da imam samostrela, jebi ga. E, može sve da se imao. E, sad su još vanzemaljice, šta su... Sto... I dalje su vortigaunti. A ujebe, to mi se eksplodiralo nešto. Čekaj da im ovde tamo... evo ovde imam ovu rupu. Ne! Ujebem ti odbacio, ej, ali sad sam gledao u Healthy Armor, nije me povredio, uje, ben te usta sam me ovo povredio, a to što me povredio nisam uopšte vidio, to je bila neka bomba. Ništa, ajde sad da pokušam, i da kad smo kod bombe, mogu vidi onaj otišao tamo nekada da šetao, ajde mu bacim granatu, ujebem ti. Molim te reci da gubila, e, vidio sam nešto se raspalo, to izgleda taj što sam ga pucao, a ovog ovde, sad ću da ga, ne, neću zapravo, htio sam SMG granatom, a onda setio. On se sjetio da bolje da to ne radi, mislim, ajde su dva lika na istom mjestu, ali ovo je jedan lik. Ajde, i preko svega toga promašio sam ga revolverom, e sad ga nisam promašio, ali on je i dalje živ zato što je pak suza. Jebe, imamo sve. Ništa, ajde sad ovdje odem. E da, sad će da dođu oni. 50 scout, evo, dolaze. Ajde, ovdje, prema što budu
Eto. Raspali su se lepo. Baš onako fino, idealno. Ništa, onda... Čekaj, sam mi nešto zaboravio, jes. Zaboravio sam da se tradicionalno popnem ovde, kao i uvek. Da, zbog ovog. I ima jesen pigment, to je to. Znam ja, a nije to samo zbog toga, to je i zbog ovog. Da, to sam otvorio, tu možda prođe drugi taj voz ili šta je već, to vozilo koje ću da koristim. Ajde da ubijem ovog, zapravo, ajde, ubit ću, kad već mogu. A sad ne znam zašto imam preživio revolver kad on uvijek crpi. Ali eto sad, odlučio je da mu se baš i numire pa je preživio. A ovo je empty, jebik. E, imamo opet ove stepnice, ovo neki deja vu, da. Malo pre sam bio na takvom mestu. Ovdje nema ništa ispod. Okej, onda... Aha, to može se otvoriti, tako. A pa da, zapravo da i nema ništa, zato i mora da idem tamo. E sad, ovdje imamo... Šta, čekaj. To je... Čekaj malo. Ti meni hoćeš da kažeš da je to... moje... vozilo koje sam ja zapravo koristio već. Ne, moguće. Pa, očigledno da je moguće. Zato što... Da, ovo neće ovoma da se pokvari, iako su eksplodirale te bombe, ipak se nije pokvarilo. Čekaj, samo ja prvo da vidim šta tu ima kod ovog lika, on ima nešto tu. Aha, čekaj, su meni učinilo, a ne, nije, mi se učinilo, evo ima i. A tu se nije videla ta baterija, čak se ni svetlo nije videlo, nije. A ne, jasno, da ću ja da prođem ovde, lomim ove daske. E, sad će ja mislim da bude nekih tureta. A ne, nisu tu, ovdje je, da, mi smo ovdje prošli, te da. Da, sad je ovdje raketova i sad se ovdje bore, nego... Čekaj, on je uspio da se izbori sa Hat... Pa da, naravno, da je uspio da se izbori sa Hat Trevojima, ali sa mnom neće moći da se izbori. Čekaj da imamo, a ne, gdje imamo. Čekaj, sad, bit će tamo još, oni će se bori protiv zombije i protiv, valjde, Vortiga, onda tamo, kad se budu penjom gore. Gle, e, pregazio sam Hat Trevo, mislim, ovo nikad nisam da sam uspio, eto sad sam uspio to. Eto, još jedno dostignuće, to bi trebalo da postoji dostignuće, ono, ako ne postoji. Uglavnom, da, sad treba malo se čekamo da se popremo ovde i možemo da vidimo neke zombije. Inače, tu ću, aha, ovo je eksplodiralo, tu ću ja svuda i da idem. Jer treba tu nešto da otvaram i zatvaram, ono, tamo da ima neke mermine. Tako da bit će tu i sa njima, da ču se kako se deru vrte. Čekaj, sad bi, e sad bi mogao, a ne, ja ću tamo let. Mada Svena možda, mislim Svena koga god da ubijem, bio bi fight. Dobro, ovdje mora da ubijem zato što mi je tu. Ništa onda, ovdje nema ništa, dobro. Čekaj, tamo dole su zombi neki, a možda više nisu. Ili ih potamaniše, ko zna. Ovdje okolo više nema ništa. E, ovdje ima health. Aha, ima nešto još bolje od health. Da, treba P1, 2, 3, da, P1, P2 i P3 da se to aktivira. Lock, da bi moglo ovo dugme da se pritisne i da bi se podiglo reket. Znači, nećemo mi sad da lansiramo. Da, inače napolje mraka. Čekaj, pucio me, ili mo... Aha, ne pucio sam, oni pucio zapravo zombije. E, sad pucio mene, sad sam bacio granatu, neko će valjda da umre, oće. Da sam uspio, u mamu, jebe, povredio sam ga, kako bre, samo sam... Ja, sad je trebalo SMG granatu da izvadim, ako sam se zajebo. I tekako sam se zajebo, zajebo sam se, znači, na kvadrat sam se zajebo, jebote kurac umri. Dobro, mislim nije dobro, loše, i tekako loše, znači, loše je na što mogu da zamislim. Jebote da sam znao ih toko imao, onda bi spalio lepo SMG granata. Mada bacio sam ih pravu granatu, više da sam ih jedno ukrzno, kod da sam ih kamerom gađao, jebote. Nego što se to da uradim? A da, a čak i prvo mora ovo da potisne, da. I sad se otvara i otvara se i ovo, to je to. Inače, sad sam pogledao ovo što sam snimio, znači jebote, ovo je toliko mračno, ja sam malo trenuo uopšte, ne vidim, samo da su oni svetliji delovi kao ovaj, tako da ću morati ovako sa sajim, jebik, ja sam niko ovako sa zavalim, ali jebik, mora tu da budem bliži. Ništa, onda matane sam za džabe i palio facecam. Mislim, ja obično ne snimam oko kasno, ali
Mislim, kasno, ono kad pane mrak. Ja snimam danju da bi se video. Al, šta ćeš? Inače, ne palim svetlo, zato što stvarno učitavam i atmosferu uvek. Ovako, ovako kad... Mislim, ono, ipak imam već osvetljen kompjuter, tastatur i miš, ali džabe nije dovoljno da se ja osvetim. A najbitno, uglavnom... Evo sad ovde imam ovo. Znači, sišao sam opet. Dobro sam health. Imamo zombije. I sad više nemamo za... O, imam još neke druge zombije. Čak i ovaj je preživo jebote double barrel. Ne znam kako uspe to da preživi. I ovaj kako uspe to da preživi. Šta je su ih zombije? Šta su bre ovde počeli da mi preživljavaju u double barrel. Znači, jebote. Ajde bre, reloaduj ga. Aj puci ovom. E, tako. Ujebem ti. Health prebio sam. Dobro, ovo sam se reloadovao. Aha, ali nemamo ništa više. Dobro, znači tu bi trebalo... Čekaj, ja mogu sad? Ne mogu. Treba to da pritisnem kada budem aktivirao... E, ovo i sada mogu da idem. To je to. Evo ga lift. I idemo gore. Sad ću se vratimo tamo dok smo i došli. Čekaj da vidim. To je to valjda. Jeste. I sad su svih 3P aktivirani. I evo ga. Raketa se sada podiže i to postolje na kome se nalazi ta raketa. Pa ću tek onda tamo kad uzim da je lansiran. I da je to isto deo on-rail chaptera, iako više nismo on-rail, tj. Nismo više na šini. Mada bit će još jedan deo ono i posle ide apprehension. Ali da, znači sada treba da... Evo. Čekaj, sad sam zaboravio... A da, sad se ovo desi, da, sad se sećam. To se okrene i... Idem sad tamo negde. Sad ću da vidimo. Izaći ću napolje. E, pa da. Onda to... Čekaj. Onda će to... Onda to znači da će ovo da potraje. Da, duže nego ovo. Onaj prethodni chapter. I... Evo sad se usporava. Ne znam što se usporilo. Znači, e. Sad... Ja mislim da je to to što se tiče ovoga. Da. Znači... S ovim smo završili, s ovim ozirom. Ili možda i nismo. Posle kad budem lansirao raketu vidjet ću. Jer mi sad ću se možda dobro gde se menja ono vozilo. Ajde da pripremim revolver za sam slučaj. Uuu jebem ti, jao sećam se ovoga. Evo ovo je podsjeća na metro. U metro Last Light je bilo ovakvih borbi ono. Čekaj, ujebem ti, sad se sećam, kad mi bacio, jao čekaj, ima bomba, ujebem li ti, uuuu, sine, ovo me zajebo, čekaj da izvadim ja revolver, pa da ja malo njih zajebem, mislim samo i mene možda zajebati, e pa, možda i možete, ko zna, čekaj, malo se sakrijem negde, kao protiv onog Vortigaunta, ali jebi ga, on je Vortigaunt, ovo je, kurac, ne možete protiv njih tek tako, gledajte, sad dok ja pobegnem ovo nama pukne i ovo ima da me ubio jebote kurac. Ništa ovako, ne znam da sam skoro ovako loše prošao. A jebi ga, ga vidi, kad si pre došao jebote dok ja se letem u ruže ima da me ubije 500 puta jebote. A pazi ovde ima i ovaj machine gun, ali da imam vremena za to. Čekaj, da ne mogu ni da, a ne mogu da pustim. Samo što mi treba da malo da zebrano se to. Selektuje i preko svega toga kako se zove, da ja se borio s ovima i onda došao je onaj. Ajde vjero kurec, ovde je sve. Dobro, ovde sad nema health ali ima armor, mada ono, bolje ništa nego ništa. A ne, ima health, aha. Pa da, nego ovo su crveno učinu mi se, pošto ovde crveno učinu mi se da je prazno, ali nije. To zapravo kad ima to zeleno, onda znači da ima municiju. Ništa, onda, ajde ovdje da idem. Imamo ovdje armor.
I on ovaj granat. E, evo. Thing was at ground zero. Science team. Yeah. Shit. What, so you think this guy's responsible? Sabotage, maybe. Yeah, maybe. All I know for sure is this guy's been killing Marines. Oh, yeah. He'll pay. He will definitely pay. Da, rekli su da će da plati Gordon Freeman što ih je ubio. I evo da Gordon Freeman je iza njih i to nisu očekivali. Sad mislim da samo oni mene mogu slediti na panel, pa mogu ja njih. Čekaj, stani tu, stani tad. Ujebem ti pištolj! Dok ja izvadim ono što mi treba. E, pogodio sam. Ajde. To je to. Znači, malo mi sad kad dropujem iz FPS u ovom delu, nije čudo jer ima sve i svače da je igrano malo te ne maksimalni podešavanje. Mislim, manje više jesu maksimalni podešavanje, tako da ono. Mislim, nevjerojatno da je ovo Source, da, mislim, ovo je, znači, Source 1 i, čekaj sad gdje bi mogo da idem, mogo bi svuda da idem, ali aj prvo samo, i da, onda će bude ovog fajta, čekaj, ovdje ja ne mogu, tako, da, to ne može, onda moram tamo gdje sam bio malo pre, e, sad ja imam 3 SMG granate, tako da sam ja mnogo opasan, znači sad ću ja njega da ubijem, a možda i neću, zato što je, ja ne mogu nikad ni sleđa da ubijem, jebote, život. E, sad, gdje će fight opest, e, sad, spaca ga najbolj, sine, sad ih ima koliko hoćeš, gdje ima. Ajde da ispalim u novom SMG granatu, sam uspio našto, u kurac sam uspio. Ništa, onda, iz početka igram, zato što ne mogu da se pomirim s tim da ovog lika nisam mogo sleđa da ubijem, a ne mogu da se pomirim s tim da sam ja, da nisam ni primetio. Da, sad ću ti kucam, a hoću malo kurac, kucam, sad ću se, to kad sam uzimao, da, bilo je ovog lika i da, znači evo, bacim i granatu. E, sad, jebe. Aaaa, odiš kurac, pa da. Jednog sam ubio, jebem ti banderu, banderastu da ti jebem, znači kako me zajebala. Da vidi kutio, šta je bro, su uve stvari paranormalne, inače ovo je palo ovako, mislim, sad nikom nije desilo. Jebem ih usta, čekaj, ajde da mu ispalim, jedan. Kako sam se zajebao, a možda i nisam toliko, zato što sam izgleda uspio neki damage da mu nanesem. E, ima još jedan SMG granata, mogu i nju da ispalim. Samo da vidim kome ću, što su svi nešto tamo bre, u 100 pičke materije mi su udaljeni. Sam uspio različka, e to mi reci bre. Čekaj, sad ću da, čekaj, umri. Dobro, ovo je bila dobra iskorišćenja SMG granata, a ovo što me pogodilo to je neki, ujebem ti da sam znao da su dvojica, trojica, pa jesno. Čekaj, ajde ispali, to je. Uspio sam. Izrokao sam. Ipak ova druga polovina je bila bolja. Efikasno sam ovo koristio, ja sam SMG granate. Uglavnom, da. Sad mogu i da uzmem ovaj armor, health, itd. Ovo ono. I da. Dosta sam koristio municiju za revolver, tako da bi se ti možda trebalo malo da ulagam. E da, ovdje ima još nešto, to je ovaj charge, to je to. Opa, imam još SMG granate, super. Da, sad sam 100%, čekaj, ovdje ima isto, ali sad mi je to kasno, nemam protiv koga da koristim jebik. Ništa, onda ću da idem tamo dole, znači da sam ove razneo, da ću idem tu kao neku sobicu, da. Monsters, hell yeah, but civilians? What is this damn operation anyway? E, sad ću pucat. Pup, ujeben li ti? Čekaj bre, sam ja njega povredio sa im revolvera. Ne seri da ga nisam povredio, ne seri da je... Valjda prošao kroz staklo je da mu mate. Ako nije prošao kroz staklo, ja ću da... Ne, ja ću da ih tužim u druženju taksista. Ako ovaj revolver nije povredio ovog lika. Znači, ozbiljno ću da ih tužim u druženju taksista. Mislim, ovo bre, ovo je nepravedno. Gde ovo ima je? Ništa, onda, ajde da lansiram ja lepo tu raketicu, u svemirčić i on će moći lepo da spati. Da, ovo sad diže, pošto će ona da ide fiju. Da. 20 sekundi ostao. Pa sad, to odbrojanje, brate, evo da, odbroja. I evo, kreći. Jedan, evo je. Raketa poleći. To je to.
sad sve treba malo vremena, ali evo, jedan početak nije lak. Ali sada se ubrzava i mission successful. To je to. Rakete je otišla u svemir, inače ne sveća se da je toliko ovo svetlo, ja sam ranije mogu da vidim raketu, sad ne mogu ni da vidim od ovog bljeska. To je možda zato što se one guard rays uključuju ili šta već. Uglavnom, da, sad ništa se ne vidi od rakete. Ostaje samo dim. I ovde je sad ovo otvoreno. Tako, ovo sve da ne može, da, može. I sad se vraćam napolje. Da, imamo još odmora. Toko mi se neko napane ovde, pa mogu ispustiti. E, ono otvore. Inače, da, ovo se sada u suštini privodi kraju, znači sad treba da idem valjda tamo. O, ima kjer treba. Opa, evo, jedan gotov. Čekaj, koliko ih sad ima, jebote. I možda bi mogu malo da ih izberem, moram baš protiv svakog da se borim. Da, mislim, ovo ima i onako povredio. Tamo zatrpano. Dole je struja, neću sigurno da idem tamo. Ovde je dead end, kao i svuda, tako da moram da idem tamo dole, ali neću skačem na elektrisanu vodu, jer nisam lud. Da, uglavnom sad sam se sišao. Imam nekog zombija. Po ovu ispravnog. Da. Ok, sad treba da izbjegavam u struju. I treba da uđem, čekaj. Da li tamo prvo ima nešto da proverim? A nema ništa, to je... Šta je to? Aha, ovo sam sad polomio, našao sam municiju za šalju. Eto, ipak ima nešto. I da, ovim vozilom ćemo završiti naš On the Rail chapter. Da, ovo se neko elitnije ima ovaj digitalni display. I evo ga, prehranjen je već počeo, ovo je gotovo, znači... To bi bilo to što se tiče ovog videa, vidimo se uskoro. Ćao!